Opšte je poznato da je Novi Beograd dao mnogo dobrih košarkaša. Međutim, neki su i došli u ovaj deo našeg glavnog grada kako bi možda postali još bolji. Jedan od njih ima preko 100 nastupa za našu reprezentaciju i jedan je od najtrofejnijih košarkaša našeg nacionalnog tima. Treba da se nađem sa Milanom Bačvanom. Ćao, Milan. Ćao. Kako si? Dobro, dobro. A ovo je? Ovo je lav. Pa je ličina lava? Malo. Koja ras? To je čao čao. Čao čao. Jeste. Šetaš sa njim? Uvek. Pa to je u stvari tajna, znači, tako se dobija kondicija. Treba imati jednog lava i onda u šetnju pre treninga i dođeš na trening potpuno zagrejan. Dođeš zagrejan, samo ti treba istezanje, onda i posle treninga jedan izlazak s treninga isto. Oporavak sa lavom i dobro je. Pa da krenemo, da ga proštamo malo. Može, može, naravno. Ajde. Ajde. Lave, idemo u šetnju. Ono što je interesantno, mnogi su se iznenadili sad kad si skoro dobio dres sa brojem 100 naše reprezentacije. Kao Mačvan 100 utakmica reprezentacije, otkud to? Pa, to je jako velika čast za mene, stvarno. Ja sam, da kažem, ajde, u tom prvom mandatu, dok je selektor bio Ivković, odigrao 4-5 leta za redom, onda me nije bilo u reprezentaciji 2 ili 3 godine i sad sa Sašom sam odigrao olimpijske igre i evropsko prvenstvo u Istanbulu, tako da se tu nakupilo tih utakmica. Znaš kako mene malo nervira ova situacija oko reprezentacije i sad ovo svetsko prvenstvo i svi odmah pitaju, jel osvajamo zlato i drugo pitanje je da li igramo finale s Amerikancima. Pa sad ja da budem taj koji nervira ljude pa da pitam tebe, jel osvajamo zlato ili idemo u finale s Amerikancima, mislim. Kako to predvideti? Ja uvek volim da kažem korak po korak pa ćemo da vidimo što će biti. Da, pa baš tako, idemo korak po korak, sigurno da imamo velika očekivanja. Treba sačekati da vidimo ko će biti zdrav, ko je voljan da igre, da pomogne, tako da vidjet ćemo. Mislim da imamo velike ambicije i što da ne, idemo da se nadmećemo kao i svaki put što smo išli na sva prvenstva i sigurno je da smo onako stasali i po godinama i da smo u najboljim godinama. Ali i krivi ste delimično za to očekivanje, navikli ste publiku da uvek osvajate medalje i onda oni jednostavno čekaju da vi donesete neku medalju kući. Pa dobro, super, super, pa je tako, košarkaška kultura u Srbiji je jako lepa i tradicija je jako duga, tako da nismo mi prva generacija koja je razmazila navijače. Lav je odlučio da i dalje vlada ovim krajem svojim. Aha, neko ga budi. Da. Ali sad je ovde napravio pauza, mi moramo dalje. Važi. Hajde. Moj prvi kontakt u životu sa loptom bio je u 6. godini. Da nisam postao košarkaš, bio bi advokat. Može, jel? Oni i ja pričamo, pomaga. Čutim. Profesionalni sportisti imaju iste obaveze kao i svi ljudi, je li tako? Jeste. Ti učestvuješ u obavezama oko vaše dve ćerke zajedno sa suprugom? Naravno, trudim se da pomognem koliko god mogu, zato što kad misli sa dvoje dece, praktično nemoguće da jedna odrasla osoba izađe na kraj. Petra je starija? Da, Petra je starija, Petra ima 3,5 godine, a Anika ima 6 meseci. I Petra sad ide u vrtić. Jeste, Petru vozimo u vrtić. Jel zna Petra u stvari čime se ti baviš? Ne. Ne kapira još, 3,5 godine mala je, a? Pravo da ti kažem, išla je na neke utakmice i voli da ide, zato što je u Nemačkoj skroz drugačiji vid zabave, odlazak na utakmicu, više je napravljeno za porodice nego kod nas da je navijački. Ali Petra najviše voli tenis i non stop spominje tenis, tako da vidjet ćemo. Obično Petra i ja slušamo muziku, dečije pesmice, kad idemo, pevamo, sve. Sad moramo da budemo maksimalno tihi. Pa moramo, zato što smo običali da ćemo biti tihi, jer Zubić Vila treba donese poklon, pa onda nije to lako. Jest, jest. A ti si pomagač Zubić Vile, nemoj da zaboraviš. Nisam zaboravio, to sam shvatio ozbiljno tu ulogu i ja ću sve najbolje reći Zubić Vili o Petri. Važi. Koliko je bitno za sportistu da ima stabilnu porodicu? Porodica je stup svega, stvarno. Iz kuće kreću i ta, ne znam, mirnoća i zadovoljstvo i želja za radom i
Tako da ja sam izuzetno ispunjen, pogotovo ovim teškim nekim trenucima kroz koje sam prolazio zbog ovih povreda. Oni su tu maksimalno bili uz mene kao podrška i to je u suštini moja iskreno najveća snaga. A tokom dana imaš svoju rutinu? Da, otprilike dan mi kreće oko 7 ujutru, izvedem psa u šetnju, posle toga doručak, spremamo se za vrtić, posle vrtića trening, neki mali odmor, ručak, drugi trening i tako. To je otprilike nekako kako izgleda moj dan. To je to, stigli smo. Ajmo, idemo napolje da ispratimo Petru vrtić. Peki, došli smo da te ispratimo u vrtić. Kaže da si bila divna, da dva poklona možeš da biraš, ali morat ćeš da mi kažeš šta želiš. Najteži trenutak u karijeri bile su ove dve povrede. Za 5 godina sebe vidim da igram i dalje. Coach. Dobro, coach, vidi. Znam ja neke ove stvari da uradim, ali me trener nikad nije voleo, tako da nisam to napravim karijeru. Jel dobar? Slušaj. Treći trening sa loptom. O, pa čestitam na trećem treningu sa loptom. Jeste, ovo je treći. A reci mi, mogu ja samo malo da probam zakucam? Možeš, ali na onaj koš tamo. Ali na onaj manji. E, da, bravo. Ne znam da li si u formi, prvo je tamo. E, znaš kako? Video sam Bobija, kako Bobi to radi. I Bobi u NBA to radi nekako ovako. Ajmo malo da odahneš ovde minut, dva. A reci mi, ima pauzu minut, da? Kolika je tvoja sreća sad kad si krenuo da radiš sa loptom posle ovolike pauze? Pa mislim, veliko. Čovjeku ne zna koliko mu nedostaje nešto što voli dok to ne izgubi. Tako da ono, duga je pauza. Koliko si pauzirao? Pa ta prva povreda je bila krajem januara prošle godine. Tu sam imao jednu pauzu do prvih košarkaških treninga od jedno 5 meseci, 5,5. Onda sam krenuo da radim, počeo sa ekipom i nažalost desila se ponovo ista povreda. Tako da evo, to sad do prvog treninga je prošlo možda jedno 6 meseci. Sve zajedno? Sve zajedno, večnost. Šta je tu jako? Glava, psiha? Pa jeste, ja mislim da je glava najbitnija. Normalno, teško je to prihvatiti kad se desi takve stvari, to niko ne želi ko se bavi profesionalnim sportom, međutim, nažalost, i to je sastavni deo sporta, tako da glava je najbitnija u suštini. Ovaj drugi oporavak je išao malo sporije, ali zadovoljno sam šta smo odradili do sad i normalno napredujemo. Šta da mi kreće? Omci, zakucao sam, ja sam svoj zadatak ispunio za danas. Prvi veliki proboj sam napravio na kadetskom prvenstvu Srbije. Moj idol je bio Shaquille O'Neal. Prži samo tebe. To nije teško. Ovo 8.05, šta je to? To su kilometri? To je vreme. Vreme? 8 minuta. A ovo je kad pojačam brzinu. Brzinu. Nije da ćeš me dotući sa tim što si stisnuo 3 puta, znaš. Ovo je takođe vrlo bitan segment oporavka tvog. Pa jeste, bitno je. Zbog kondicije, prevashodno to trčanje, da bi se pluća vratila u normalu. Drugo, i vežbe snagi koje radim, da bi održao snagu nogu, gornjeg dela tela i svega ostalog. Svaki dan ovako? Svaki dan, a ovo je samo zagrevanje. Uglavnom, ako je pre podne ovaj vid treninga, onda trčim mnogo više. Dobro, ti ćeš tamo imati ovaj dobar period da se spremiš, pa ako ne budeš morao da se vratiš na parkir pre reprezentacije, onda tamo pripreme reprezentacije, pa svetsko. Pa jeste, to je neki cilj. Da dočekam te pripreme u najboljem mogućem stanju, koliko budem bio poznan, koliko budem bio zdrav. Tako da onako da se spremim baš dobro i da vidim onda na čemu sam. Izvukao si se. E. Ugasio si traku, kasno sam došao, da. Htio sam da pojačam u cilju kasno toga da što bolje do pripremljen dođeš na pripremljen reprezentaciju. Ajde, dalje, po planu. Neostvarena želja mi je da igram za Željka Obradovića.
predstojeće svetsko prvenstvo za mene predstavlja ključ odlaska na olimpijske igre sledeće godine. Najbolje se osjećam u dresu reprezentacije. Milane, došao si u Beograd vrlo mlad, počeo da igraš košarku. Kako se momak tvojih godina tada snalazi na tom nekom novom polju, u jednom velikom gradu, kao sportista, mnogo izazova? Pa iskreno budem, ja sam od malena, da kažem, prvo kad su me pitali sa nekih 5-6 godina šta bi volio da budem kad porastem, to je da sam rekao sam da bi volio da budem košarkaš. Tako da nije bilo lako, naravno, ali zahteva dosta odricanja, dosta treniranja, ali to je neka moja želja od najranijih dana. Rekao si mi da je Blat jedan od ljudi koji su osvajali titule i tako dalje, ali čini mi se da nisi baš našao zajednički jezik sa njim. Ja sam otišao u Makabi sa 21 godinu. Mislim da sam u tom trenutku možda i trebao da izaberem neku drugu sredinu sa našim trenerom, tamo da mi to bude prvi izbor za inostranstvo. Ali Makabi kad pozove. Jeste. Moje neka dečački san neki, jer je bio da igram za Makabi, zato što sam sa 14 godina prvi put s FNP-om otišao juniorsku Euroligu u Izrael. I to je jedan od razloga. Oni su tada dominantno osvojili Euroligu i to je meni bilo wow. I rekao sam, ako me nekad Makabi bude zvao, otići ću u Makabi. Međutim, to je jedna jako teška sredina, pogotovo za mladog igrača, gde ja iskreno nisam bio spreman da budem stranac. Ja sam potpisao dugoročni ugovor, međutim, nisam se snašao najbolje i u tom trenutku najbolja opcija je bila dolazak u Partizan na pozajmicu. A šta misliš o ovima danas klincima koji se teže odlučuju da igraju za reprezentaciju, a onda čuju i pročitaju da takve ikone košarke poput Gasola i ostalih žele da igraju i u poznim godinama za svoj nacionalni tim? Pa mislim, definitivno se generacije menjaju. Imaju neke druge ambicije, međutim, jedina poruka, jedini savjet koji mogu da im dam jeste da treba da budu ponosni kad dobiju taj poziv, da treba da igraju svako leto koje mogu za reprezentaciju, jer da uzmu u zadnjih 20, 30, ne znam, 50 godina, najveći igrači su stvarali igrajući za reprezentaciju. I iskreno mislim da je Jokić najveći iskorak u karijeri napravio posle olimpijskih igara u Riju, gde je odigrao majestralno protiv Amerikanaca, prvu utakmicu u grupi i da mu je to nekako bila odskočna daska i neki veliki kredit koji je zaslužio posle i u narednoj sezoni, mislim, u NBA-u. Osjećaj kada izađete pred punu halu je neprocenjiv. Za mene navijači predstavljaju kulturu. Pitanje od milion. Za milion. Nebitna je valuta. Je li ovako nastaju šampioni? Mislim, rad je uz odricanja sva pored terena, rad je najbitnija stvar. Rad i posvećenost, mislim da je to ključ svega. Da li možeš da shvatiš našu publiku koja kada igra neki naš košarkaš za reprezentaciju, na primjer i ti, daje trojke i osvaja medalje, on je nacionalni heroj. Čim obuče dres neke boje, ovi drugi ga mrze. Kako to? Dakle to? Pa dobro, u suštini Srbije je podeljena dva kluba, Partizan i Zvezdu, tako da ukoliko je neko igrao za jedan od suprotnih tabora, automatski postoji tu averzija mala i teško se prihvata taj neko, ali kroz reprezentaciju ja mislim da tu kulturu igrači menjaju i da u suštini je reprezentacija ono što ostaje posle igračke karijere, da ljudi u suštini pamte ono što si uradio za reprezentaciju, a manje, ne toliko za klub. Je li Aca dobar kad radiš ovo individualno sa njim? Jeste. Aca me zna od 17. godine, 16. 17. godine, bio je deo mlađih selekcija reprezentativnih kada sam kretao, tako da u suštini radimo zadnjih sigurno 4-5-6 godina, ne znam i sam. Aco, hvalimo te da znaš puno. Ali samo toliko, to stvari kupujem još 30 sekundi zbog toga. Nego, ovo sve što radiš, je zbog kolena ili je da uđeš u formu šuta ili da... Tu je trener, on može najbolje da objasni, ali ovo najviše radimo da bi što više ponavljanja odradili, da bi taj moj ligament naučio da bude ligament i da bi u suštini stekao stabilnost i komfort u svakom od svojih šuteva. To je to koleno? To je to koleno. Poštovani protivnici, ko bude prišao ovom kolenu, imaće posla sa mnom. Jeste, jeste. Najveći kvalitet našeg nacionalnog tima je timski duh. Gledaocima u Srbiji bih hteo da poručim da veruju u nas.
Promenio si pet zemalja igrajući košarku, možda i više, ali tih pet pominjem zato što imaš pet osnovnih titula gde god si igrao. Pa, iskreno budem, mislim da sam imao stvarno sreće da igram za velike klubove. To je velika čast za svaku sportistu da ima šansu da se takmiči za trofeje. Trofeji su nešto što ostaje posle svake karijere i po čemu se igrači pamte, tako da, eto, to je da. Nešto najlepše. Da. I gde ti se najviše dopadalo? Pa iskren da budem, ajde, mimo Partizana gde sam bio u dva navrata, to je Milano, sigurno. A sa gazda Đorđom na kraju ono pozdravljanje uvek posle svake utakmice? Jeste, ja, iskren da budem, ja sam bio ubeđen da on košarku gleda pro forme, međutim imali smo priliku posle moje prve sezone na proslavi Skudeta sa njim, imali smo neki ručak, onda malo da popričamo. On razume košarku, zna sve igrače, zna čak i protivničke igrače, komu se sviđa, ko ne, tako da baš sam bio iznenađen pozitivno. A gleda šta nosite, ali gleda kakvu modu pratite ili kaže ono, a, grande giocatore, veliki igrač, kako ovom da napravimo delo? Moda mora da se prati u Milanu, mi uvek imamo, ne znam, imali smo po 3-4-5 garnitura dresova, ne znam, modela za neke evente, ne znam, večere. Kad se putuje, to su uvek, ne znam, vrhunske trenerke, ovo, to sve mora da izgleda wow. A ti bilo žao kad si otišao iz Italije, iz Milana? Jeste. To je jedan od najtežih odlazaka za mene iz kluba. I tu je bilo kontakata i razgovora i sa predsednikom Prolijem gde bi ja trebao da ostanem. Međutim, onda su promenili trenera, došao je Peneđani, on je imao neku drugu koncepciju, drugu viziju, promenio jako mnogo igrača. I početkom jula, mimo svih nadanja, nekih Sale me pozvao i pitao da li bi došao u Bayern. I posle toga je Milano se, da kažem, kasno javio, tako da ništa od toga nije bilo. Da li su obeležili tvoju karijeru, šta ti kažeš? Pa stvarno ih ima mnogo, moram da budem iskren. Imao sam tu sreću, sam radio sa našim najboljim trenerima i to od da kažem, U20 reprezentacije pa nadalje. Tako da ako bi krenuo redosledom nekim da ih nabrajam, sigurno bi bio Muta u 19. reprezentacije. Te godine smo bili prvaci sveta u Novom Sadu. Posle toga, isto to leto sam bio sa Đolijem Mijatovićem, Macom Matovićem u Madridu u 18. Isto zlato, sa Kesarom smo osvojili univerzijadu ovde u Beogradu. Isto leto nas je onda Duda pozvao nas petoricu ili šestoricu u ovu reprezentaciju. Uvek napominjem da sam mu stvarno zahvalan na tome, pošto sam ja u tom trenutku bio ubedljivo najmlađi u reprezentaciji. Tako da to je za mene bila velika stvar, stvarno. Posle Dude, Saleta ne mogu da zaboravim. Saleta imao odličan odnos i on je maksimalno iskren prema meni bio kada je to bilo najpotrebnije. A klubski, radio si sa Vujoševićem, radio sam sa Duletom, sa Blatom, sa Atamanom, svako od njih ima veliki kvalitet, samo u različitim sistemima. Dule opet kao jedan od trenera koji je najviše igrača napravio kod nas, ne samo za Euroligu, nego i za NBA, odlazili su s Partizana. Da bi morao jedno ime da izabereš sa kojim ti najviše voliš da radiš, na primjer? Sale Đorđević. Dobro. Pošto ova pauza traje više nego što je predviđeno, moramo da kažemo da je Aca Matović jedan od najboljih trenera koji radi pojedinačno s igračima. Aca je sramežljiv, tako da nema... Ne, on profesionalac. Ali, to je istina, da. Da. Sad ćeš da trčiš kamikaze. Zbog toga. NBA ili Evropa? Evropa. Ej, a pazi, pitanje nisu jednostavno ovo leksikonska. Hoću da te pitam, ti si jedan od primjera. Mnogi ne znaju. Igrača koji je, pa da stavim po znake navoda, žrtvovao možda svoju NBA karijeru zarad igre sa reprezentacijom. To se desilo kada si igrao za reprezentaciju na univerzijadi. Ti si rešio da ostaneš i potom te Duda Ivković izabrao da odeš i u seniorsku reprezentaciju i osvojio si srebro u Poljskoj.
Poklopilo se da smo mi prvi put posle, ne znam, 10 godina i Dirka Novickog dobili tu utakmicu selekciju Amerike i nekako napravio se taj neki, ja da kažem, na engleskom hype oko mene da bi možda mogao da budem prva runda. Onda se igrom slučaja, baš te godine kad smo se spremali za univerzijadu, odvijao i taj kamp u Trevizu, Eurocamp, gde je bilo nekih interesovanja da dođem na te treninge, individualne treninge sa 2-3 ekipe. Međutim, kada sam obavio razgovor sa tadašnjim trenerom Kesarom, oni su rekli da mi preporučuju da ostajem uz tim, da se spremim za univerzijadu, jer i trener Ivković ima planove da pozove par igrača odatle. Tako da, eto, nekako u tom trenutku mislim da je bilo meni bitnije i da osvojimo to zlato jer se igralo u Beogradu i Amerika je dolazila u jakom sastavu, da se osvoji zlato i onda posle da probam da dobijem šansu u seniorskoj reprezentaciji. Sa punih 19 godina, ono, nepunih 20, sam bio u Poljskoj na Evropskom prvenstvu i osvojili smo srebro, što je, eto, nama, mislim, to je meni tad bilo sve. 7 godina smo čekali tu medalju, mi smo se pojavili kao neki, da kažem, klinci, najmlađa reprezentacija, ubedljivo. Ne kajem se nijednog trenutka, to je nešto najlepše. Mislim, imali smo i doček, to je prvi naš doček na balkonu, tako da nema šta. Svaki šut mi je isti, okej, ti mi ispravljaš ono kad šutnemo padu, ali to je više od umora. To je svaka treća, četvrta serija koju šutiramo, tad pada. Prve dve, posle pauze, ja šutim 3-3, ovo ne, bez problema, svaki šut mi je isti. Pa ja da sam imao ovakvom trenera, ja bi u NBA završio. Da, pa veruj. Ne, nisi ga upoznao na vreme, da. A čekaj, Steph Curry koliko puta šutne na treningu? Ne znam, on je radio gore u Americi, tako da... Pa mi smo bacili danas. Ima na papiru, ali otprilike oko 300 do 400 na ovo. Gde on mora da odmara. Na to gde moram da odmaram, eto, sve lepo ti rekli. Znači, kad bude došao tamo neki maj, jun... Dobar trening je otprilike 500 ubačenih za jatre. Da si mi pitao, ja ne bih znao. Slago bi, mislili bi ljudi, ovaj šutira ceo dan. Ali nije tačno. Ti dobro osjećaš sad posle svega toga? Ma super, super, stvarno se osjećamo odlično i mi još uvek doziramo taj rad, tako da ne dovodimo bilo kakav rizik u pitanju, tako da sve super, zadovoljno sam. Dobro. Četvrte. Da se ne predstavljaš. Pa da ne bude ko Duda, jednom kad me obslužio sam ja krivo što se Tepić prekladio. Jesi ga držao za intervju u Litvani? A ja još to iz Dudom, nisam ni razgovarao sa Tepićem. Či mene optužio lično, jako sam stavio s njim, nisam ni bio tamo. A ti hajde onda na preslačenje da ne budem ponovo kriv. Pa se vidimo posle. Tako nastaju šampioni. To je rad, znoj, krv, suze, sve. Reprezentacija uvek vlada dobra atmosfera i uvek svi ističete tu dobru atmosferu. Sad, kako se pravi ta dobra atmosfera? Šta radite? Pa, iskreno budem, to sve ide spontano. Sve zavisi ko napravi neku grešku, neki gaf, ne znam. To se čeka, a? Da, to se čeka uglavnom, ali stvarno ide spontano. Nekako imamo i sličan smisao za humor i onda, ne znam, sve zavisi. Nađe se jedna ili dve žrtve po letu i onda tako. Jesi bio ti neka žrtva? O, jesam, kako ne. Prve godine u Poljskoj, ma, bilo je svašta. 2009. Da, još sam se šišao kratko, a imam ravnu glavu, pa to je bilo. Znači, nisam mogu, jedva sam izdržao to leto, znaš. Molim se godinama da dođe neko mlađi, a ono se desilo 2009. 2010. 2011. bio sam najmlađi. Rekao, nema kraja. Ajde da se vratimo malo na klubove. Rekao sam da si promenio dosta zemalja. Interesuje me za Partizan. Pominjali smo to da kad obučeš dres jednog od dva velika rivala, da te odmah protivnici smatraju za smrtnog neprijatelja. I, boga mi, ti si naišao na poprilično onako, pa negativan odnos navijača Crvene zvezde. Dosta vređenja je bilo kad god si igrao. Ti si nekako uvijek bio na udaru. To mi nije bilo jasno zašto. Pa kako se nosiš sa tim?
Pa iskreno budem, to datira još iz Hemofarma. Jedne godine, kad mislim da je Pešić bio trener, mi smo stvarno imali u Hemofarmu sjajnu generaciju. Bio je Stefan Marković, Bobi Marjanović, ja, još nekolicine iskusnih igrača, Pavković, Krstović. Mi smo Zvezdu dobijali svaki put jako, jako lako i mislim da je od tada krenulo to neko taj naboj, neki gnev da se stvorio i onda posle samo prešlo, kad sam prešao u Partizan, to se nastavilo. Tako da, pa nema, to, mislim, to je navijačka kultura kod nas u Srbiji i to ne može da se promeni jednostavno. Nije to samo da navijači Zvezde mrze ove koji igraju za Partizan, to je i obostrano, navijači je, Partizana mrze igrače Zvezde i to je to, nema, to se nikada, ja mislim, neće promeniti, to isto vlada i u Grčkoj i u Turskoj. Balkan i uopšte taj da, dole. Tako da, mislim, nosiš se, navikneš se, oguglaš i to je to, nema šta. Ja se nadam da je ovo samo trening i da ti nećeš biciklom na svetsko prvenstvo. Ako budem krenuo biciklom, neću stići nikad. A reci mi, ja, pošto sam poznat kao nestručnjak za modu, ove patike koje nosiš, jel su bile možda neke muške? Jesu, ali ćerka bira patike, tako da zadovoljni smo dezenom. Puno cveća i... Odradio si ovaj danas test i šta je dalji plan? Kakvi su rezultati? Rezultati su dobri. Napredak je vidljiv u odnosu na poslednji test koji sam radio, tako da na osnovu rezultata ćemo da formiramo dalji trening i ulazak u košarku intenzivnije. Tako da na dobrom smo putu se spremimo. Znači, da računamo da ćeš ti i bez ovog bicikla stići do Kine na svetsku kupu. Nadam se. Videćemo. Najbitnije je da se oporavim i da budem zdrav, pa posle toga da... Radi, spremaj se, vežbaj, budi zdrav, trebaš nam. Hvala na lepim željama. Vozi u kinu.